Dobroveče, dragi gledaoci. Dobrodošli na finalno izvlačenje nagrada u velikoj Frikom nagradnoj igri Pažljivo ližite. Kao i prethodnih godina i ove godine, Frikom je spremio brojne nagrade svojim vernim potrošačima. Uslov za učestvovanje na ovom finalnom izvlačenju ostvarila su sva lica koje su skupila i poslala tri nedobitna štapića ili tri nedobitna omota korneta. Takođe, kombinaciju nedobitnih štapića i omota korneta najkasnije do 13. jula ove godine. U ime kompanije Frikom želim vam da se zahvalim svima koji su ove godine učestvovali u velikoj Frikom nagradnoj igri. A dobroveče ću poželiti i našim damama koje su sa nama u studiju. Večeras su u sastavu komisije koje će kontrolisati tok izvlačenja nagrada. Gospođa Dunja Vuković iz pravne službe kompanije Frikom, Maja Majkić iz Unicredit banke i Višnja Milanović, brand menadžer iz Frikoma. Sa moje leve strane dve divne dame, Irena i Jelena, izvlačeće nagrade iz ovog bazena ovde u našem studiju. A u večerašnjem direktnom televizijskom prenosu bit će izvučene sledeće nagrade. Tri puta poklon robni voucher od 100.000 dinara. Dva puta poklon robni voucher od pola miliona dinara, jedan poklon robni voucher od milion dinara i jedan poklon robni voucher od 5 miliona dinara, a sve to na poklon karticama Unicredit banke. Imena svih ostalih dobitnika 50 Alcatel 3C mobilnih telefona i 57 poklon robnih vouchera od 30.000 dinara koji će biti izvučeni nakon ovog našeg direktnog izvlačenja biće objavljena na Frikomovom sajtu i u štampanim medijima. Pre samog izvlačenja, jedno važno napomena jedna, da svaki učesnik na javnom izvlačenju može osvojiti samo jednu nagradu istog tipa. Ako se koverta sa istim podacima izvuče više puta, učesnik se ne smatra dobitnikom i pristupa se izvlačenju nove koverte. Jedna osoba može osvojiti na ovom završnom izvlačenju više različitih nagrada. A sada konačno možemo da počnemo sa izvlačenjem. Irena, spremna si da izvučeš prvog dobitnika večeras, nekog ko će dobiti robni voucher od 100.000 dinara na poklon kartici Unicredit banke. Hvala lepo. Predaću gospođe Dunji. Komisija će uskoro utvrditi ispravnost naše prve koverte i prvog dobitnika večeras. Gospođa Dunja je isekla kovertu da vidimo šta su tri štapića su unutra. Hvala lepo, Višnja. Komisija je utvrdila da je naš prvi dobitnik ili dobitnica, uskoro ćemo vidjeti večeras, ostvario ono što treba da bi dobio nagradu. A evo ga, samo da pronađem ime i prezime. A Ćimović Aleksandra, dakle dobitnice, prva Ćimović Aleksandra dobila je prvu nagradu večeras. Ona iz Pančeva je poslala ovu kovertu. Sad ćemo to i pokazati. Prva dobitnica robnog vouchera od 100.000 dinara na poklon kartici Unicredit banke Aćimović Aleksandra. Mi joj čestitamo, odložit ću koveret na 100. Irena, možemo dalje da izvučemo drugog dobitnika koji će takođe osvojiti robni voucher od 100.000 dinara. Hvala lepo, Dunja. Nadam se da će i ovaj koverat biti ispravan i da će onaj koga je poslao i potrudio se ostvariti svoje pravo da dobije robni voucher od 100.000 dinara. Ispala su dva štapića. Tu je i treći. Naravno, sve tri članice komisije uverile su se u to. Hvala lepo, Višnja. I ovo je ispravan koverat. Još jedna dobitnica večeras, Zorana Anastasijević iz Beograda, poslala je ovaj koverat. Ja čestitam Zorani Anastasijević, koja je dobila poklon robni voucher od 100.000 dinara na poklon kartici Unicredit banke. To je naša druga dobitnica. Da vidimo da li će treći možda biti dobitnik. Dame imaju više sreće u ovom samom početku. Irena izvukla je kovertu treću. Izvolite, Dunja.
Uskoro ćemo saznati ime našeg trećeg dobitnika ili dobitnice robnog vaučera od 100.000 dinara. Sada nisam mogla da vidim da li je koverat ispravan, Višnja. Je li sve u redu? Jest. Hvala, lepo. I dalje, dame imaju više sreće. Još jedna dobitnica, Kosara Tomić iz Vršca, dobila je robni voucher od 100.000 dinara na poklon kartici Unicredit banke i ona je treća dobitnica večeras. Dakle, Kosara Tomić, čestitamo Kosari, a sada izvlačimo i prvi voucher, robni voucher od pola miliona dinara. Da vidimo ko će ostvariti svoje pravo. Izvolite, Dunja. Tri dobitnice večeras. Možda, pošto su dame u studiju, možda tako bude do kraja. Vidjet ćemo da li ćemo imati muških dobitnika ili ćemo ostati sa dobitnicama. Ovo je četvrti koverat koji smo izvukli večeras. Da li je komisija utvrdila ispravnost? Jeste, i ovaj koverat je ispravan. Hvala lepo. I evo četvrta dobitnica, Gordana Nikolić iz Kraljeva. Čestitam Gordani Nikolić iz Kraljeva, koja je osvojila robni voucher od pola miliona dinara na poklon kartici Unicredit banke, a mi poklanjamo večeras još jedan takav voucher. Još jedan voucher od pola, robni voucher od pola miliona dinara otići će nekome ko je pažljivo lizao ovog leta. Hvala lepo. I jedan živopisan koverat sa lepim simbolima naše lepe zemlje Srbije. Sad ćemo da vidimo da li je unutra sve u redu i ispravno, kako bismo mogli da proglasimo i petog dobitnika ili dobitnicu večeras. Komisija je otvorila koverat. Da li je o tom živopisnom kovertu sve u redu? Da, u redu je. Jeste, hvala lepo, Višnja. I peta dobitnica večeras, još jedna, Marija Dančetović iz Kraljeva. Ovako ćemo da vidimo samo koja će kamera, ova. Marija Dančetović, ja čestitam Mariji iz Kraljeva koja je osvojila robni voucher od pola miliona dinara na poklon kartici Unicredit banke. A sada, dame i gospodo, izvlačimo nagradu, robni voucher od milion dinara. To je već jako lep iznos. Da vidimo ko će osvojiti robni voucher od milion dinara. Irena je se potrudila. Hvala lepo, Jelena. Izvolite, Dunja. Jedan malo veći koverat, ali nadamo se da će unutra sadržaj biti odgovarajući da bi onaj koga je poslao dobio ovu nagradu. Komisija je utvrdila ispravnost. Jeste. Hvala, Višnja. Samo da pronađem gde piše ime i prezime. Za sada sam videla... Ha, našla sam prvi dobitnik večeras, gospodin Laslo Cap. Ovo je iz Zemuna, Laslo Cap. Evo ovako, da pokažemo samo. Laslo Cap, dobitnik je robnog vaučera od milion dinara na poklon kartici Unicredit banke. I ovo je prvi dobitnik večeras, pre ovoga su sve bile dobitnice. A sada ona glavna nagrada, izvlačimo robni voucher od 5 miliona dinara. Uskoro ćemo dobiti ime dobitnika srećnog ili dobitnice. Najvrednija nagrada večeras u našem večerašnjem direktnom izvlačenju je upravo robni voucher od 5 miliona dinara i još jedan živopisan koverac sa sladoledima. Neko se baš potrudio da ceo utisak bude u skladu sa nagradnom igrom. Jesmo li dobili
Nadam se da jesmo. Izvlačimo dobitnika robnog vaučera od 5 miliona dinara. Uskoro će nam komisija saopštiti da li je regularno. Aha, nije se. Je li sve u redu? Jeste. Hvala lepo, Višnje. Samo da vidim. I dobitnica je ta Jana Josimov iz Požarevca. Ja čestitam Jani Josimov iz Požarevca, koja je večeras upravo osvojila robni vaučer od 5 miliona dinara na poklon kartici Unicredit banke. Jano, svaka vam čast, imali ste najviše sreće večeras ovde, osvojili ste robni vaučer od 5 miliona dinara i to je ujedno i naš poslednji dobitnik, bar u ovom direktnom izvlačenju večeras. Nakon ovog direktnog izvlačenja nastavit ćemo sa izvlačenjem 57 dobitnika, poklon robnih vaučera od 30.000 dinara na poklon kartici Unicredit banke i 50 dobitnika Alcatel 3C mobilnih telefona. Imena dobitnika biće objavljena na zvaničnoj sajt adresi Prikoma i u štampanim medijima. Za sam kraj još jednom čestitamo svim dobitnicima večeras, a ostalima, naravno, želim da nastave da liže sladolede ovog leta i ne samo preko leta, nego možda i tokom cele godine. Ja sam zamoljena da komisiju pitam da utvrdi da li je šesta koverta gospodin Laslo Cap ili je prezime drugačije. Nismo bili sigurni oko toga. Laslo Cap. Jeste. Dakle, možemo još jednom da pokažemo. Evo, ja ću pokazati. Laslo Cap. Jer je sve pisano na latinici. Mislim da sada više nema nikakvih nedoumica. Laslo Cap. Hvala vam lepo, drage dame, hvala što ste bili večeras tu i vama što ste podelili sreću svima onima koji su pažljivo lizali ovog leta. Poštovani gledalci, ostanite uz televiziju Pink.